Još od kraja marta, kada je Poco F3 zvanično predstavljen, ne jenjava veliko interesovanje publike za dolazak ovog telefona. Bezbroj puta ste nas pitali, mi nismo imali pozitivan odgovor za vas. Konačno je Poco F3 stigao i od sljedeće nedelje moći će da se kupi i u Srbiji. Iako se mnogi pitaju čemu unboxing kao forma videa, mnogi od vas to vole, trudimo se da zadovoljimo želje i jednih i drugih. Nadam se da onima koji unboxing ne vole to ne smeta pretjerano, a da ćemo opet usrećiti neke koji vole ovakvu formu videa. Hajde da vidimo šta se nalazi u pakovanju Poco F3 telefona koji je upravo stigao u Benchmark redakciju. Evo ovako. Standardno, ovo su neke nalepnice. Papirići prateći i tu je silikonska futrola za one koji bi želeli svoj telefon da sačuvaju neoštećenim. Zatim telefon, njega ćemo ostaviti za kraj kao specijalitet. I naravno u pakovanju kabel USB-C i to nije običan USB-A na USB-C i 33 W veliki. Tako da evo sad ćemo to sve da odložimo i da pogledamo kakav je to telefon Poco F3. I evo, to je Poco F3. Nekako uobičajeni dizajn za Xiaomi telefone i ako sam pomenuo silikonski case, on će biti obavezan, jer ovaj telefon pravi magnet za prste, evo, pogledajte i sami. Kao ova staklena površina u ostalom pitanju jeste Gorilla Glass staklo, ali je magnet za otiske prstiju. Tako da, obavezno futrola. I hajde da sada upalimo telefon da vidimo šta se tu dešava, kakva će nas slika dočekati. I evo, to je Poco F3, sistem se podigao i onako na prvu ruku, da, stvarno tradicionalni Xiaomi telefon, 196 grama teže, znači neka uobičajena težina za telefone, sistem kamera sličan kao što smo vidjeli prošle godine još na Mi 10T Pro modelu, u ovoj crnoj boji još jedan put ova glossy varijanta, zaista pravi magnet za otiske prstiju. Dopada mi se desktop i ekran deluje zaista lepo i ovaj prorez za selfie kameru je zaista minijaturan, jedan, pa verovatno od najmanjih koji sam ikada vidio. Naravno, Gorilla Glass staklo i to ono pete generacije je sa obe strane telefona, a okvir ovog telefona je izrađen od plastike. Naravno, u pitanju je dual SIM telefon, ali nema podrške za dodatne memorijske kartice i to treba da imate na umu ukoliko se odlučite da ga kupite kada birate verziju koju ćete kupiti. Tu je i IP53 certifikat, zaštita na prskanje i prašinu, tako da nije ona potpuna, ali je to lepo imati barem delimičnu zaštitu telefona. I u duhu tradicije, kao i mnogi Xiaomi telefoni, mada Xiaomi ne voli više da vezuje Poco za ime svog brenda, znači Poco nastupa samostalno, tu su stereo zvučnici i to je za svaku pohvalu, ali nema 3,5 mm korektora. I sam ekran, kao što rekoh, jako, jako dobro izgleda. 1300 nita osvjetljenje, to je sjajno i to je jako bitan parametar sada kada dolazi leto i na suncu ćete koristiti telefon. Telefoni sa slabim osvjetljenjem imaju veliki problema. 1300 nita bi trebalo da garantuje odličan prikaz i kada ste direktno na suncu. Rezolucija telefona 1080x2400 piksela, sasvim solidnih 395 piksela po inču, nema potrebe za većom rezolucijom koja bi poskupila cenu telefona, 20:9 je odnos stranica. A u srcu telefona, zato je on izazvao toliko interesovanja, je Snapdragon 870, jedan sjajan chipset sa podrškom za 5G i chipset koji je tu bolji od prošlogodišnjeg, najboljeg 865, jeste malo sporiji od Snapdragona 888, ali
nema taj problem grejanja koji je doneo Snapdragon 888 i to treba imati u vidu i zato je ovaj chipset možda i sweet spot ove godine. Videli smo ga kada smo predstavljali Motorola G100 telefon i zaista što se tiče brzine ovde apsolutnih problema nema. I sve, ne samo ovogodišnje igre, već i one koji će izlaziti u narednim godinama, neće imati nikakvih problema na ovom telefonu, znači radit će na maksimum performansi i po tom pitanju je ovaj telefon zaista dobar izbor. Što se tiče konfiguracije memorija, ovaj telefon dolazi u dve varijante, jedna je 6128, druga je 8256. Ova verzija koja je nama stigla na test je 8256 i to je još jedan put ponovit ću jako bitno jer nema slota za memorijske kartice i o tome vodite računa. I sistem kamera, vrlo bitna karakteristika na mobilnim telefonima, probili smo bezbroj puta. Glavna kamera 48 megapiksela. Dakle, nije to na onom nivou recimo koji nos donosi Redmi Note 10 Pro, a moglo je da se nađe tu možda mesto za 64 megapiksela, ali 48 je tu, 8 megapiksela ultrawide kamera i 5 megapiksela makro, 20 megapiksela selfie kamera. Mnogi će verovatno iz ove kamere, ukoliko instaliraju Gcam, izvući dodatne benefite i dobiti još bolje rezultate, ali ovako kako telefon dolazi, to je to. I ono što treba da pomenemo, snimanje videa 4K 30 frame-ova svega, to me malo začudilo, moram priznati, možda je to moglo da ide na 60 frame-ova, ali nije. Što se tiče ostalih karakteristika, senzor otiska prsta je u power tasteru, volimo to rešenje, i dobro je, i pouzdano je, i brzo je. Rekoh već, stereo zvučnici tradicionalno, nema 3,5 mm konektora, tu je NFC i tu je infrared port tradicionalno Xiaomi telefonima, jako dobra stvar. Pokup telefonima, pardon, tako da je ono što je većini potrebno tu. E sad jedna karakteristika koja je meni zaista jako čudna, još jedan telefon ovog proizvođača koji stiže sa svega USB 2.0 konekcijom. Možda, a živimo u takvom vremenu gde je cloud maltene sve, možda predstavnici, tj. Inženjeri ovog proizvođača smatraju da je USB brza, USB 3 konekcija sa računarom nepotrebna, ali to ukoliko često povezujete telefon na svoj računar i prebacujete podatke, to će ići znatno, znatno sporije i meni je to pravo jedno čudo, nije samo poku u pitanju, ni Mi 11 Ultra i Mi 11 ne donose USB 3 konekciju. Eto, to je tako kako jeste, kome je bitno, bitno je, kome nije, ali na nama je da pomenemo. Baterija ovog telefona 4520 mAh, pa jedno solidno. Baterija, telefon nije debeo, to je vrlo bitno pomenuti, tako da verovatno bi to veća baterija išla i na uštrb gabarita ovog telefona, ali ovaj chipset se jako lepo pokazao kada smo testirali prethodni telefon koji ga ima u sebi. U pitanju je jedan zaista modern i dobro energetski optimizovan chipset, tako da tu ne bi trebalo očekivati loše rezultate. 33 W punjenje, znači do 100% po specifikaciji 52 minute, ja verujem da će se tako pokazati i u praksi. Naravno, podržani su Power Delivery 3.0, Quick Charge 3+, i sve ostale tehnologije, a vredi pomenuti da ovaj telefon dolazi u tri boje. Šta će biti kod nas dostupno, ne znam. Ali evo ova Night Black, Deep Ocean Blue i Arctic White. Prodaja u Srbiji kreće naredne nedelje, tako da ko čeka, neka se pripremi. Ne znam kolike će količine biti dostupne, ali stiže. I ono što vas sigurno zanima jeste cena. Mi smo se potrudili da je saznamo. I verzija 6128 koštaće 46.000 dinara, a ovakav jedan telefon, znači 8256, bit će 53.000 dinara. To je prevedeno u evropsku novčanu valutu 390, odnosno 440 eura. Možda ste se i nadali nekoj boljoj ceni, ali verujte, vremena ove godine su jako čudna, sve je i najavljivano je da će sve ići gore, tako da od one cene koja je bila, ako se ne varam, $330 na početku najavljena, eto, dođu smo i do 390 eura kod nas. I pošto rekoh da je ovo drugi telefon sa Snapdragon 870 chipsetom, da smo već testirali Motorola G100, mene jako zanima kakve će biti impresije nakon testiranja, mi ćemo se naravno dana baviti ovim telefonom, naravno. A karakteristike su, pa, poprilično različite, vrlo interesantno, baš sam danas gledao malo uporednu tabelu. Dakle, G100 ima 64 megapiksela glavnu kameru, Poco F3 ima 48 megapiksela.
G100 ima dual selfie kameru, ovo ima 20 megapiksela kameru, mada koliko sam mogao da vidim iz one recenzije koju smo objavili, ljudi baš i nisu ljubitelji dual selfie kamere, jer mi zauzima previše prostora na ekranu telefona. Pomenuta razlika u konekciji USB 3.1 naspram 2.0 može da bude vrlo bitan parametar. Još jedan put ću da se zapitam zašto. 5000 mAh kod G100 naspram 4520 ovde. Ovde ima infrared port, G100 nema. G100 ima 6K snimanje, ali ono nepotrebno i realno slabo upotrebljivo, ali ima 4K u 60 frame u sekundi, ovde ima u 30 i opet to je još jedan put se čudno zašto. I ovaj telefon ima stereo zvučnike, ali nema 3,5 mm, dakle obrnuta situacija u odnosu na G100, ali ono što zaista može pravi razliku jeste AMOLED ekran, osvežavanje 120 Hz, i to je nešto, nisu svi ljubitelji AMOLED, da se razumemo, ali zaista bitna razlika, barem iz moje perspektive gledano, ovaj telefon zaista ima sjajan ekran i tu nema nikakve dileme. A kakav je u globalu, to ćemo da vidimo krajem naredne nedelje, treba nam nekoliko dana se upoznamo s njime, da se družimo svakodnevno, da doizvedemo neke zaključke, ne može to istog momenta kad će, ja znam da će prvo pitanje biti kad će recenzija, sad će neko namerno to da napiše dole, ali treba nam nekoliko dana se upoznamo sa svakim telefonom, da ga isprobamo u različitim nekim uslovima, treba vremena za fotografisanje, tako da daćemo gas, ima tu još neki telefona koji su stigli pre njega na test, pokušat ćemo tu da napravimo neki popust za ovaj telefon, znamo da ga čekate, ali eto, krajem sledeće nedelje se vidimo kada bude spremna recenzija Poco F3 telefona.